Toplota je oblik energije koji se meri temperaturom. Izrazi kao što su toplota se širi ka centru pečenja su velika greška. Pravilnije je reći da u svakom delu pečenog komada mesa temperatura se povećava tokom pečenja ili da se, kako bi to rekli ovako malo naučno, stopa molekularne uznemirenosti molekula povećava u mesu tokom pečenja sa većom uznemirašću ka periferiji. To znači, srpski rečeno, da ne možete reći da se toplota širi ka unutra, već da se na svim delovima mesa koje je izloženo toploti, toplota širi u svim delovima ravnomerno u zavisnosti da li su komadi mesa jednako spušteni na toplotu. Kada pričamo o tome, tekućina se isto hladi kada površina dođe u kontakt sa vazduhom i tako se njena gustina povećava. Ona onda pada na dno posude, a topla tečnost se podiže, zatim hladi i pada na dno. To je kuvanje. Tako se radi kuvanje. Nasuprot tome, guste tečnosti ne kruže, jer viskoznost iste sprečava konvekciju. Znajući to, mogu se postići gastronomske senzacije za čula. Ako stavimo polovinu vina ili tople čokolade, na primjer, i stavimo je u čašu na sobnu temperaturu, a zatim zagrejemo ostatak i sipati preko, zbog razlika u gustini javlja se raslojavanje između dve tečnosti koje nije vidljivo, ali se jasno osjeća pri konzumaciji. S druge strane, provodljivost se može definisati kao toplotna agitacija molekula na površini hrane koja alarmira molekule u unutrašnjosti. I to je razlog zašto unutrašnja temperatura hrane progresivno raste sa spoljašnjom. Što znači da koncentracija je termin koji se odnosi na fizički fenomen i oblik merenja. Sve ovo što sam ja rekla možda zvuči tako rogobatno, možda strano, kompleksno, onako, šta ona to priča za ime Boga? Mi ćemo sve to objasniti na vrlo jednostavnim primjerima kako u stvari se dolazi do denaturacije proteina, u stvari kako mi danas pržimo naše meso. U spremanju savršenog komada mesa pomoći će nam moja velika prijateljica i jedini šef kod koje ja jedem u njenom restoranu u kom ja jedem, Željka Strijemac. Zdravo, Željka. Za šefove kažu da su teški kritičari hrane. Jo, jesu. Jesu, pa znam da je retkost da jedni kod drugih idemo da jedemo. Hvala ti na komplimentu i drago mi je da mogu da te ugostim svaki put kad doćeš. I meni je drago što mogu da te ugostim ovdje u ovoj emisiji. I ti si stvarno i jedan od retkih šefova kojima se ja vraćam u njihovoj kuhinji. Tako smo se u stvari i upoznale i izbližile i postale posle prijateljice. I drago mi je što te imam danas da podelimo tvoju stručnost i da pokažem ono što ti znaš ljudima i da kako u stvari kuvanje može biti jednostavno i zabavno i lepo za oko, a još lepše onako kad se jede. Reci mi, od znanja molekularne gastronomije ti ne koristiš, ako bi rekli tako, aditive i te supstance koje se koriste, ali koristiš aparate. Da. Pa moja kuhinja, naša, se bazira više na tome organska hrana, znači organsko voće, povrće, mesa, sirevi i sve ostalo. A znači ne koristimo ništa što se tiče molekularne kuhinje, osim aparata, jeli? To je smoking gun, sous vide, pakojet, ne znam. Da, to je... Još nekoliko stvarčica koje su zabavne, koje od organskih namirnica možete da napravite savršene ukuse, savršena jela, a to vam samo pomaže u svemu tome. Da, zbog toga smo mi isto danas odabrali organsko meso kako bi pokazali isto da je ono isto, zašto je ono bolje u stvari za njegova priprema i svo povrće koje smo danas dobili je isto organske proizvodnje, pošto naš partner na ovom projektu je isto su proizvođači organskih proizvoda. Zbog toga ćemo mi danas raditi šta? Danas ćemo probati da rekonstruišemo bika. To jest ne probati, nego ćemo ga rekonstruisati sa organskim namirnicama, sa organskim povrćem, sa organskim mesom. I uživat ćemo u tome. Uživat ćemo, naravno. Da krenemo sa našom zabavom. Za pripremu ovog jela uradili smo nekoliko simultanih radnji. Prvo smo uzeli svo naše povrće i stavili u sous vide da se kuva, pošto dok mi ispečemo
ostale stvari. Ti ćeš reći kako smo ovdje sve ubacili i kako smo ga stavili na koju temperaturu. Imamo svega, znači to je crni luk, celer, brokoli i šargarepa. I stavili smo ga Stavili smo, vakumirali, stavili na 88,5. Kuva se, od toga ćemo praviti, imamo unutra i crvenog vina. Od toga ćemo praviti sos za naš rep koji smo već pripremili. Ili polupripremili. Da, mi ćemo u suštini samo bitno da se raskuva, to se može znači kuvati i u nekom loncu ko nema suvi, znači da se lepo samo da se raskuva povrće da bi mogli da ga ublendamo i da bi bilo kao pire. U međuvremenu dok se naše povrće kuva, stavili smo tiganj da bude, kako bi rekli na engleskom, smoking hot. Bukvalno dok ne počne da se puši, kako bi naše kotlete stavili lepo i kako bi ih lepo zapražili, kako bi ta karamelizacija se postigla. A dok mi to sve lepo čekamo, stavit ćemo sljedeće. Stavit ćemo kost da se peče. Kost koju smo očistili, znači probajte da skinete što više sa površine kako bi ona ostala bela. Stavit ćemo tu i koščice od kotleta smo isto skinuli i očistili. Stavit ćemo malo soli, čisto više zbog arome, znači jer vi ne možete posoliti kost, više zbog neke arome. Stavit ćemo ovako 2 čena, stavit ćemo korijandera, čisto zbog arome malo i da miriše ruzmarina. Malo, to je više polusušena grančica, više nego sveža. I sve ovo ćemo staviti na najveću temperaturu koja postoji u rezi, znači to je neki 250 stepeni, ako vam je rezna kao i naša. U konvektomatu ide do 300, ali tako može, jel da? I nekih 12 do 15 minuta ćemo pršiti dok koštana srž ne kreće da izađe. Kada pričamo o kategorijama mesa, najskuplji komadi su oni koji su tako sočni, divni, pa krenemo od ekstra kategorije filea pa idemo dalje. I mi smo danas odlučili da radimo šta? Pa radimo ramstek, ili ti. Ovo sada već je ramstek, juneći, čistog mesa. Kosti smo odvojili od koje ćemo peći, koje pečemo. Ovo ćemo samo grilovati da bi zadržalo sočnost unutra. Samo ćemo posoliti, to jest začiniti sa našom ovom soli sa ruzmarinom, začinskom. Eto to, i na dobro ugrejanom tiganju, ovde, kada već krene da se puši, tiganj je spreman. Jako je bitno reći da kada se peče meso koje je izuzetno kvaliteta, znači ekstra kategorije i prve kategorije, da se ne okreće, ne pomera, da se ništa ne radi. Tako je, znači to je uglavnom nekih, kod manjih komada, znači da bi dobili neku, uglavnom ide pravilo, ide 2 pa 1 za blue, pa ide 5 pa 3, pa tako sve, znači uglavnom za 2 minuta razlike. Zbog čega? To što kada stavimo na prvi deo, već će se polako krenuti da se peče meso. Kada ga okrenete, ono je već malo i ugrejano, tako da kažemo, s druge strane, tako da ne treba ista količina vremena kolika je potrebna kada prvi put stavite hladno meso na tiganj. Druga isto stvar je bitna da kažemo našim gledalcima da kada spremaju bifteke, ramsteke ili nešto što je izuzetno skupo, da meso treba biti na sobnoj temperaturi. Jer ako se izvadi meso, kao što znamo, direktno iz frižidera, ipak nije to taj efekt koji je isti kao kad je meso na sobnoj temperaturi. Ono što ja radim, to verovatno radi većina šefova, ostavljaju meso da zri, znači u marinadama i to, gdje je najbolje da pusti krv, da odleži, tada već je onda zrelo za upotrebu, tada mu ni ne treba puno termičkih obrada, nego samo, eto što se kaže, samo minut i to je to. Da, to je takozvano odležavanje, postoje i suva i mokra metoda i mariniranje u pacu. Kod suve metode meso zri u frižideru, dok kod suve metode meso zri na vazduhu. Normalno mi ne pričamo o sušenju mesa, to je drugo, to je salamuljanje, to je sasvim nešto drugo, već pričamo da sveži komadi mesa stoje ili u posebnim vrećicama koje ispuštaju vazduh, to je sad već noviteti iz molekularne gastronomije koji nam skraćuju vreme, a s druge strane, ako ništa, vi uvek možete staviti na stari način, staviti u marinadu, u neki pac, takozvani uljani pac. To je nekad bilo, dok se ne nahvata
okolo buđi dok se ne skine. Dok ne bude zeleno, Da, to je taj old school koji je nekad bio. Pa da, ali tada su jeli te bifteke samo tako. Da. Isto je druga stvar, isto bitna, znači isto ti kao i ja ne stavljamo ulje u početnu, jer bude previše dima i nekako nema potrebe jer je bitno da to meso samo od sebe se isprži samo na toj toploti. To je kao nekada pečenje na usijanom kamenu. Baš tako. Recimo ja ne volim, na primjer, to je moj lični izbor, ne volim, na primjer, puter onda zagori. Da. Onda drugačije miriši i nije to baš onako... Puter se uglavnom koristi kada se već prevrne meso, kada treba da se deglazira, samo da dobije taj pufnasti, lepi, onaj penasti ukus. Da, i isto s druge strane, isto kada se stavlja puter, dođe do te karamelizacije putera, takozvani burnoazet koji već krene da gori, znači već nije ni burnoazet, već ne krene da gori i onda kuvari misle, aha, to je super, stavit ćemo puter, ovo tako treba. Ne treba. Sačekat ćemo da se da dođe do temperature koju mi želimo i s druge strane, ako niste sigurni, postoji uvek termometar. Uvek. Koji uvek će pokazati temperaturu koja je potrebna. Znači, temperatura u centru komada, znači postoje pečenje koje je rare, medium, medium well done. Nažalost, naši termini nisu konkretno, znači bude manje pečen, srednje pečen i skroz pečen. Tako nešto, ali to nije toliko baš onako kao u engleskom, ta terminologija nije baš onako lepo. Pa nije, ali znaš šta, isto tako zavisi, ne znam, ima 1000 ljudi, 1000 čudi, ne znam, meni nekako kao i svim šefovima, ne volim kad mi poruče stek pa kad traže onako well done da bude meni to. To mi kažem uvek... To je onako borba protiv toga. Morate probati i ovako da vidite da postoji drugi način i da je i drugačije, možda i lepše. Da, najsavršenija temperatura za serviranje stejkova je definitivno 55 stepeni po mom mišljenju, zato ću ti usaglasiti. Slažem se. Da, jer je to tako možemo imati sočnost u centru komada i da bude ta tekstura da se osjeti to meso, jer meso samo kada odleži njemu nije potrebno skoro nikakva, zbog toga i postoji taj tartar biftek koji se može jesti skoro živ. Da ćemo krenuti. To je ono što smo želeli da dobijemo. Tako je. Kao što vidite, korica je tako malo i tvrda, znači nemojte se brinuti, meso kad se bude ispeklo, on će biti savršeno i mekano i sočno i pogotovo kad ga budemo završili sa puterom, on će dobiti tu pravu aromu, tako da nemojte brinuti. Da, i taj sjaj da ne ostane ovako matirano. Da, tako je. Ništa, kada završimo i kada dobijemo temperaturu koja nam je potrebna, stavit ćemo naš komad mesa na tiganje ili na tepsiju, u zavisnosti da li imate vatrostalno i staviti u reznu da se zapeče. Isto kao što se radi i sa šatobrijanom. Kada smo markirali naš ramstek, stavit ćemo ga u zagrejanu pećnicu na 250 stepeni da se ispeče do željene temperature. Naš bik, naravno, na kraju ima rep koji smo mi uzeli i pripremili unapred, pošto njegova priprema je jako duga i to će objasniti Željka sad kako je u stvari tekla. Znači, uzeli smo rep koji je očišćen, ocekli delove, znači imate ovdje na početku onaj jako veliki komad sa kostima, naravno, i taj posljednji deo smo ocekli. Zatim smo stavili rep u vakum vrećicu gdje smo stavili ruzmarina, malo soli, bibera i vakumirali i stavili u sous vide da se kuva. Kuvali smo 8 sati na 82 stepena. Nakon toga smo ga izvadili, ohladili, odvojili meso od kostiju i stavili u foliju gdje je Maja dodala transglutaminazu koji je u stvari enzim koji povezuje sve ovo, ali u stvari i ne mora. Pa i ne mora, dovoljno je sasvim da ga umotate, da napravite željeni oblik, on će ostati da stoji kako po vašoj želji, jeli? Da. Po izboru. Da, jer on sam sebi ima tog kolagena, odnosno želatina koji ga tako pravi u taj oblik. Koji kad se ohladi se stegne i onda možete raditi sa mesom već šta god želite sa repom. Mada možete raditi to i od svinjskog repa, svakako, koji možete, na primjer, ne morate ga tako kuvati, možete odvojiti samo od kostiju, spojiti možda 2 repa da bi dobili tu neku veličinu kao veći komad. Isto tako možda skuvati na 6 sati, isto na 80 stepeni,
i onda nakon toga umotati, napraviti ili staviti neki kalup, na primjer možda da bude kockasto ili već neki drugog oblika. I onda možete se igrati baš bukvalno i da uživate u pripremi. Sada ćemo ostaviti za naše sežviranje i sada ćemo krenuti sa pripremom našeg pirea. Znači naše kuvano povrće smo izvadili iz vode, otvorite kesu, sada ćemo procediti. Nemojte baciti naravno ovu tečnost jer će da vam trebati ako da podešavamo gustinu sosa. Možete ga koristiti svakako za neke druge soseve, zar ne? Pa da, znači lepo miriši. Znači ocedit ćemo, staviti da se izblendira. Da bismo podesili istu gustinu ovog našeg sosa koristit ćemo ksantan gumu kako bi naš sos ne bi bio pire više, ne bi bio sve više tečan i kako bi se taj višak vode, kako bi ga on u stvari pokupio. Stavit ćemo ga na blendanje. I na kraju smo dobili ovu lepu smesu od našeg povrća, crveno je od vina, to ćemo sada procediti. Pa ćemo koristiti oba, ali tako, i sos dole, u stvari tu tečnost koja bude dole ostala, koja se već cedi, a i ovo kao ovaj pire, tako da kažemo. Prvo što smo stavili je fermentisani beli luk, u stvari pečeni beli luk gde smo celu glavicu belog luka bez ljušenja, znači sa korom stavili u foliju aluminijumsku, dodali malo soli i začina i tako ga pekli dok se skroz ne omekše, dok ne postane ovako kao penica. Stavit ćemo i sveži. Stavit ćemo i svežeg belog luka. I tu smo isto dodali i bundevinog ulja i sad ćemo to izblendati. Sada ćemo Željka i ja servirati našeg bika. Prvo ćemo staviti lep. Onda ćemo ovu kost. Obratno. Tako. Pa ćemo ovu recimo ovde. Bitna je stvar isto reći da kada se servira, kada se stvari prži steak ili bilo šta da. Tako je, da mora da odstoji. Odleži. Pre nego da odleži, pre nego što ga sečemo. Ja ne možem ćemo namestiti lepu kost. Tu. Kao što vidite, naš biftek je bukvalno rež, znači da je baš onako manje peče nego što uglavnom ljudi vole, ali mislim to je prava ta temperatura na kojoj se može setiti ta sočnost i... Tako je, pa vidite kako je ispušta te lepe sokove koji mu u stvari daju i sočnost i zato je možda najbolje i jesti u stvari meso. Oni kažu krv, ali u stvari to nije krv, nego su to sokovi, jel' tako? Krv je puštena. Da. Onda ćemo staviti. Ja ću kornelu, jedan ti, jedan ja. Znači, jedan sjedi sa drugi strane. Evo stavit ćemo ovaj pastu od belog luka koju smo Vaše jelo je posluženo. Uživajte.